Vecet pa izumek, ne moram spomaći. Dobro, znači danas smo došli, premijeli smo se dugo za ovo polaganje. Čast je da vam predstavim članove komisije. Znači, glavni član komisije Dragan Jagodić, prvi polaz, peti dan. Mi smo tražili Tamara i ja da dođe on u komisiju s razlogom zato što je on pravio program za dečji program i želeli smo da on ocenjuje naš rad i ocenjuje vas. Drugi član komisije, Marko Divjak. Dobro, evo ovako, ja vas pozdravljam još jednom. Vidim da ste se spremali, znači danas se upustite samo maksimalno ono da pokažete što znate, sve ostalo će biti ok. Je li u redu? Predstavino, polaganje počinje. Bravo! Bravo! Sedite.